Udruženje studenata elektrotehnike Evrope, Lokalni komitet Beograd, četvrti put organizuje internacionalno takmičenje IIS Tech Challenge. Tema ovogodišnjeg takmičenja je Cyber Security. Cilj takmičenja je da poveže studente širom Evropi i omogući im sticanje novih znanja iz oblasti elektrotehnike i računarstva. Novostečeno znanje timovi primenjuju na takmičenju koje traje 24 sata. Hakatonu i to upravo sada. Zato je naša Tanja Zindović na licu mesta. Tanja, kako ekipe napreduju i na čemu rade? Takmičenje je završeno u 10. časova, a sa nama je jedan od učesnika, jedan od takmičara, Lazar Marinković. Da li je ovo prvo takmičenje? Dobar dan. Ovo zapravo, s obzirom da skoro sam počeo da se takmičim u ovim oblastima, ovo je za sada treće takmičenje, tako da eto, planiram da nastavim. Šta te je zainteresovalo da se prijeviš? Pa sama tema mi je od uvek bila interesantna i kao što sam pomenuo, od skoro sam počeo za samu oblast da se interesujem i kada sam vidio da se radi o cyber security, odlučio sam da se prijavim za takve. E sad to objasni, ako te gleda neko od mlađe populacije, šta to znači, a možda želi jednog dana da upiše fakultet i da učestvuje u svemu ovome? Pa na srpskom jeziku bi to glasilo zaštita podataka, drugim rečima zaštita na internetu i sami zadaci na hakatonu su bili o temama kao što su web, kriptografija. Dakle, zadatak je bio da nađemo slabosti u nekim sistemima, web aplikacijama i programima. Da li planiraš da primeniš negde stečeno znanje? Pa da, svakako planiram i dalje da nastavim da se takmičim sličnim takmičenjima, da samostalno učim i da to možda uskoro pronađem i neku praksu vezanu za ovu temu. Želimo ti puno uspeha. Sa nama je i Marko Mijailović. Marko, dobar dan. Predsjednik Udruženja studenta, kakav je bio odziv? Dobar dan. Pa za odziv za samo takmičenje je bio fenomenalan, te smo oborili sve rekorde koje su bili postavljeni u prethodnim godine. Imali smo otprilike oko 300 prijavljenih za samo takmičenje i konferencije, što je apsolutni rekord za ovu oblast. Ove godine to je bilo sve drugačije organizovano zbog korone. Tako je. S obzirom da je pandemija u celom svetu, organizacija samog takmičenja imala mnoge nove izazove i trudili smo se da ih sve uspešno prebrodimo i sama organizacija je protekla jako glatko. I šta za učesnike znači? Pa u principu ovo takmičenje predstavlja za sve učesnike neki prvi korak u svet cyber bezbednosti i predstavlja nekako uvod u to čime oni mogu da se bave. Znači, samo takmičenje je pokrivalo mnoge teme i učesnici su imali priliku da vide ceo takmičenje kako izgleda. Lepo, želimo vam uspeha i dalje, to će sigurno biti i sledeće godine. Srećan rad, a evo toliko za ovo javljanje iz Elektrotehničkog fakulteta. Bojana. Hvala Tanja i tebi i tvojim gostima.